vamos a andar tranquilo. Mucho te vi, ¿eh? Sí. No, pues no, bueno, el beso, saludima. Saludima ahí en el beso. Ah, de la lucha se ve. Ajmo, molim vas, ovako vi, ajmo vratite se još na svoja mjesta, molim vas, jer snimit će kolege još ovaj, sa ove pozicije. A i sad će proći trajekt pa će trubiti. Još za 5 minuta će proći trajekt, ajmo stanite još na svoja mjesta. Gore može dvoje ići sad, ovo? Svi. Neće, neće ići. E, ajde pa ćemo slikati.